Majka. Pa ona je najbolja majka, što njoj fali? Za tebe nije, okej. Nikada se kupite u vašu decu i lažete, za mene je to dno dva. Ali užasno je da spominješ, jer ja da se pravdam tebi. Kako je ruža uopšte decu, spominjete? Naravno da jeste ruža, ja ti pokušam. Ti mene ne možeš isprovocirati. Svi. Zapravo, ne možeš me isprovocirati, nisači. Dobro, to je moje mišljenje o vama. Okej, ti imaš pravo da misliš, evo sad ću ti ja reći moje mišljenje o tebi. Ajde, stopu, pa čekam, evo već čekam 10 minuta. Evo, malo, evo ja ti baš pričam šta radiš, kako se ponašaš. Što se tiče Maje Marinković, Maja Marinković je za mene najloši čovjek ikada koji je ušao u reality. Ne mogu da kažem da je jedan od najloših ljudi, znači ne mogu da kažem jedan. Ja ću reći da je najlošija osoba i najkvarnija osoba koja je ikada ušla u reality. To je znači djevojka koja nema ni jednu drugaricu, znači govori sama o sebi kako ona i šta ona radi kroz život. Nijednu drugaricu. Ti nekom kažeš. Molim te, pusti da ja završim, ja tebe novine, ti mene komentarišeš svaki dan kako sam kockar, kako sam loš otac. Naravno, njega boli moje ovogodišnje učešće jer je obrukao i Boga i naroda. Dobro, evo ti mene pusti da ja kažem. A o njemu ću ja kada završi izlaganje. Ma možeš slobom, ti o meni... Pa naravno, ti brukaš ovde svoju porodicu 6 godina za redom. Da, ti moraš da shvatiš, ti moraš da shvatiš da je ovo moja djevojka i da smo mi jedan od najboljih parova ikada u realitiju. Ti si bolestan čovjek. To je tvoje mišljenje. Tako je. Pošto se tiče tvojih odnosa i tvojih veza... Ja veze nemam, sad trebam to. Pošto se tiče, ti si neko koji je najpokazao najgore stvari ikada svijeta, realitija, ne samo ovdje, nego i onog uskor, i onog ruskog, onog što traje 2 godine, ti si najgore stvari pokazala. To za veze si upravo. Ne za veze, generalno si loša. Pa i ti si loš čovek. Okej, dobro, imaš pravo. Prodana duša. A čoveče, ja tebe komentarišem. Izno ženu kod koje živi, pošto svoju kuću nema. Živi kod dene i dopušta da mu devojka kaže za ženu da mu je kurva. To si već rekla 300 puta, nego nisam ja rekao o tebi. To smo čuli već. Ljubomoran si zato što sam bolja, mlada, uspešnija. Nisam sponzoruša kao tvoja devojka da može neko da me plati. Ne može niko da me plati. Ja sve plaćam, kao što sam tebe nekada plaćala. Znaš ti da sam ja ustao sa 148 kila? Sad idemo na ovo kad smo verbalno slabi. Znaš kako sam danas? Nema argumenti. Daj, čuli smo to, čovječ. Tako je, tako je. Što se tiče, vratit ću se na jednu stvar. Djevojka nema nijednu drugaricu, sve drugarice izdala. Sve moguće. Evo, Slađan, poslušajte sad ovo, koliko ste vi, neću da vas uvrijedi, daleko bilo, ne bi to volio, nego koliko ste onako nerealni i pristrasni prema njoj, što se tiče Slađe Pošeline. Znači, to je tako bilo onako ludilo da su ljudi pričali da je Slađa Pošelina izdala Maju Marinković. Možete da zamislite, kad ne da izdala, nego kaže da joj nije Slađa Pošelina drugarica. Pričala se kako ona njoj nije drugarica. Misliti da ovaj djevoj... Ovo je priča koja je sa Filipom carem pekirao odnos... Ali mogu li završiti izlaganje? A možda je završi kao preksašice. Mudašica ovo li... Ajde, Maju, neka završi. Veliki pozdrav za Filipa. Karakter ti je nula. Dragi Filipe, želim ti svu sreću. Eto, očekuje. Čovjeku skinu. Šta si za veliku govorila? Od srca čoveku želim. Kamataši ga Igore je redužan i Bogu i narodu. Ja mu davala pare da se izvuče iz kockarskih dugova. Ajde, čoveče, lažeš sve i sve s to pričala. Pa daj, mogu li te komentirati, čoveče? Ajde, ne može na podnijeti. Mogu li te komentirati? Šta je bilo? Šta je, volite moje učešće? A, bruto naroda. Evo, druže, ujela si Uroša ko vukodlak. Taj Uroš te pljunuo u facu. Pa šta ima veze? Druže, ujela si ga ko vukodlak. Da te pljune u facu. Ko vukodlak si skočila. Ajde da Janjuš, polako bi bila na kraju nominacije. Ti te pljune u facu, za to jest. Dobro, Majo, ispušte nominacije, saslušaj. Evo, ispušte i saslušaj mišljenje čoveče. Evo, ti me to, ne možete Ivana saslušati. Znači, završ neću dugo, eto, reću da je svaku drugaricu mogu izdala. Sada si stanja živjela sa momkom, govorila da je drugaricu. I došla ovde s momkom i joj se smuvala. Otišla kod žene, čoveče Boži u Novi Sad, ono, sa ljudima, sjedi sa mužem joj bude i ona nešto priča nekom od ovih djevojaka ovde. Zamislite ti, druže, da onda nekom nešto može reći. Mogu da ti kažem šta hoću. Okej, rekao si, čoveče. Ma mogu da me pljuju, da me kunu, a neće moći da mi skinu krunu. Kako se zove? Čovek se drži u životu za reč, a voz za rogove. Ovo je klasičan bo. Čoveče, okej, okej, sve jasno. Govorila je da je nedodirljiva za dan, sam te podivnuo. Ko? To nije istina. A nije, ne, nije. Ja klip, pa ne da dođe. Kako da ne, draga Ivana. To je sve u inat ono što sam ja. To ti moram reći. O, laže, tako što nije rekao tad. Kako nisam rekao, ja rekao moja djevojci. Ne, nije rekao. Laže, bre. Znači, moraš da shvatiš da si ti ono bila veliki inat moja djevojci koja sam ja bio jako. Za svoju devojku je rekao da mu je najveći blag.
Nemo što je ljudi. Možeš me poslušati do kraja. Ona nije moja djevojka. Ona nije moja djevojka. Ne, ja nisam čuo da, ja sam čuo da su mi govorili da je to, ali ja im nisam verovao. Ti nisi verovao. Pa nisi zato što si metao. Ona je moja djevojka zato što ona je sada moja buduća verenica. Koji nije, dok nije ušao u zadrugu, prvi put, on je bio neko ko, mislim, evo, kada ga pogledate fizički, ono malo je upitno. Mogu li za oko intimni dodira ovo ti reći, Ivana, eto, ako nije problem. Kada si imala dečka, a rekla si letos, čoveče, sve si ispričala nas. I to ozbiljan gradski pre. Nećeš žena da sasluša nominaciju. Ljudi, čekaj dok završi. Stvarno sam ga volala, zaljubila se. Ali, na primjer, da u svojom svetu ne bi mogla da mi prismrdi. Ja sa ovakvima poslane... U zadruzi sam 6 godina, živim život. Onda si se u zadruzi štemala na silu. Moram nagovestiti još. Moram reći još polako ljubavno. Što se tiče, moram reći da je ovo djevojka koja je spavala sa najviše partnera ikada u svim realitima. To je također, ne znam da li ste znali. Vidim ove godine. Zato što ne si ne može nikom s tobom, jer ti nisi, ti ne želiš da ulaziš sa svakom. Tako da ja ovdje živim život, ali nisam prodavačica ljubavi kao tvoja devojka. Moja devojka je najbolja za mene. Mene niko ne može da plati.